Pred nama je novo prvenstvo, nova ekipa, mnogo posla, dosta treninga, utakmica, uspešan turnir, ovaj poslednji Zvonko i Bane, na kojem je tvoja ekipa igrala veoma dobro. I ono moje Markovi momci, Markovi momci su otišli, došli su novi Markovi momci, pa ajde da od toga pođemo. Šta si u njima video slično sa onim prethodnim koji su bacali, da tako kažem, srce na teren i koje su ljubitelji košarke voleli? Da li će i ovi momci biti ono moje Markovi momci? Hoće sigurno da budu ponovo to, ta vaša rečenica će biti dobra ponovo, znači Markovi momci, da kažem da Dušan i ja, predsednik kluba, ja smo gledali da uradimo sličnu selekciju. Prvo smo ih birali, da kažem, po karakteru, da budu pobednici, drugo da budu dobri momci, da budu lojalni klubu i kad bude teško i kad bude dobro da budu okej. Okay. I sad gledali smo na kraju i taj košarkaški deo, da kažem, gde su oni zadovoljili naše potrebe, na kojoj poziciji šta treba da ima. Da kažem, malo smo mlađi, možda smo malo neiskusni sam u odnosu na prošlu ekipu, ali to je već naš posao i to tako mora da bude, da iz utakmicu u utakmicu, iz treninga u trening napredujemo i da budemo iz dan u dan bolji i bolji. Upravo tako, ekipa je napredovala, sećam se kada su ti momci došli, sve to bilo nekako, ja bih rekao, sa dosta strpljenja, što je normalno, turnir u Nišu i konačno, ja bih rekao, ono što želimo, mada mislim da može i još bolje, uvek može bolje na ovom našem turniru. Jedno pitanje koje je uvek relativno, jesmo spremni, uvek može bolje? Da kažem da smo spremni, mi smo se već juče spremili za ekipu Lazarevca, što se nas tiče, prvenstvo može da počne, nismo na 100% forme, a ne bi ni valjalo u prvom kolu biti 100% forme, kažem. Verovatno nijedna ekipa još nije 100% u Zenitu, da kažem. Mi se spremamo i dosta se dobro razumemo, već se razumemo ko je kakav u igri, kome kakvo dodavanje treba, ko će kada da šutne, selekciju šuta, selekciju dodavanja, to ide nešto najteže, radimo još na spacingu i timingu, tako da treba nam još dosta vremena, ali najbitnije je da mi imamo još dosta prostora da napredujemo što se tiče odbrane, što se tiče napada, to znači da ćemo iz utakmicu u utakmicu sve bolje igrati. Uvek je nekako bolje da se prva utakmica igra pred svojom publikom. Međutim, tu niste mogli da odlučujete i da birate. Kolubar ima, čuli smo, dobar tim i bit će to prvi jak izazov. Tako, znači mi, da kažem, nemamo puno sreće sa tim prvim kolima, uvijek je neka derbi utakmica i uvijek je neka teška utakmica. Setimo se, zadnje dve godine bio to Zrenjanin, Proletar iz Zrenjanina. Bile su dobre utakmice, sada idemo na gostujućem terenu, kao što ste rekli, malo je za nijansu bolje igrati kod kuće sa našom publikom, da budemo vođeni, ali idemo protiv Lazarevca, izuzetno dobra ekipa u odnosu na prošlu godinu, samo da podsjetimo naše slušalce i gledalce da smo ovde pobedili na produžetku tek, znači gde nam je Nikola Simić dao 40 poena, gde je bio one man show, što bi rekli Amerikanci. Na celu tu ekipu to nisu promenili, doveli su iskusnog centra Ranića iz Smedereva, doveli su jednu najboljih četvorki u prošle godine u ligu iz Žarkova, Vuletića, i doveli su i jednog izuzetno dobrog playmakera Šparovića iz Mladosti Smederevske Palanke, tako da su sad, da kažem, popunjeni na svim pozicijama, igraju dobro, mi imamo neke diskove smo gledali, već smo ih skutirali, da kažem, i nadamo se najboljem, znamo koje su naše prednosti i gledamo to u subotu da bude bolje. Ekipa je kompletna, nema povređenih, sve je u redu? Lakšu povredu ima Martin Matović, kao što ste videli na turniru, je iskreno zglob, imao je distorziju skočnog zgloba, međutim, juče je trenirao prvi put, bez odbrane, da kažem, samo na nulu, ali je, znači, bit će danas već spreman za trening, tako da sutra sigurno igra. Vi ste trenirali juče, a i danas ćete u Dimitrovgradu, s obzirom da je hala zauzeta, jer to nešto menja ili ne? Ne, znači mi je naš plan, ćemo odraditi sve, znači uprava, ja smo se dogovorili da treniram u Dimitrovgradu, ovom prilikom zahvaljujem se i košarkaškom klubu Dimitrovgrad i sportsko-turističkom centru Dimitrovgrad, što nam je izašlo u susret i ovog puta, kao što nam uvijek izlaze u susret, gde su nam dali odlične termine, čak da kažem duže termine nego ovde, tako da možemo dobro da treniramo.